Jo, det är alltså liksom... Jep, ne pojma šta ću da tebo da radim, koji će mi biti cilj. Jep, neki govore, kupi konjice, upgradeju se do level osmice. Što ću onda da radim s level osmicom, ako koristim gemove? To bi bilo super da mogu konjicima pratim gemove. Ali, za 10.000 da dobiješ 30 gamma. To bi bilo povoljno. Jeo, nije toliko lako, ali nije ni toliko teško skupiti 10.000. Ali, ajmo. Ajde, igramo ovo. Aj, battle. Dugo nisam igrao battle. Ako bude 33, vratit ću mi. Okej, ljudi. On baca tu, tako da on je potrošio mnogo eliksira. Sad, ako ima skarmi, gotovo je. Gotovo je skeletonamija i tu smo. Tu je on apsolutno dead as fuck. Mnogo smo mu skinuli, previše. Elono. Kad lik, takvi likovi ne mogu, ne znam. Bilo bi lijepo da mogu, okej, mogu. Mogu da mu pogodim to i da ga oštetim. Što se toga, idemo s ovime tu. Znači hogom. Gledaj, zepom. Da imam šta će još da stavi, ništa. Ništa. Džan će tu da padne, ovdje ide knight, ovdje ide knight, ovdje ide baby, baby, baby. Dobro je, dobro je. Sve smo ovdje rešili, ljudi. Da. Sljedeći video, nadam se će biti ratom. To će biti sutra. Oh my god. Dead as fuck. Barbarijani su dead. Nisam puno damage dobio, a mnogo sam veliki counter uradio. Ne, nemam fireball. Ako baci se giant, ubiću se. Ne, nisi to uradio. Nisi to uradio. Nisi to uradio. Wow. Mnogo bolje nego što sam mislio. Mogu da se odbranim od tog puša. Baby dragon, baby dragon, baby dragon. Strele, strele. Da mogu se... Ok, nisu kao zep. Nisu kao zep. Oh my god. Ok, imamo lijepo. Možemo, možemo mi to. Ok, oni potrebno. Nadam se da će da udare, nadam se da će da udari, bum, zep, to je dead is fuck, bo, dead is fuck, bo, ne možu ga ubiti, mrzim takve puše, prosto mrzim onako kad te ispuša na usta, lik. Daj da pokušam makar s time. Da ga povredimo. Ajmo do zepa. Nadam se da zep može skinuti luko na crown toweru. Ne može. Evo, ne bi bio 3 crown, jer ovo tu se šuo i strelimo. There is fuck! Upašu ja onako u arenu. 3, brate. Sa ovakvim dekom imam. Ja pravim dekove koji su dobro s ovime. Tako da... Ajmo ovako, ljudi. Nadam se da... Ok, ovaj podržava. Koki lik! Debil, brate! Joj! Dead is fuck. Bukvalno sam ja potrošio 3 eliksira kako ne bi targetovao ništa. Spigom, nadam se možeš 2 hita da ih ubijem. Okej, strele. Nema ništa lik. Ovako ćemo mi nešto. Uradimo barbarije. Dead, tako da njihov tower je dead. Idu strele na sve ovo. Svi su crkli onako ez. Mogli bi sad sa hogom da napanemo i zepom, a da će oni lijepo to da urade. Neko će ono odbrani.
Next, ovo notepad, ajmo zap. Ok, nadam se da ću... Dobro. Ništa nismo radili. Ovako, pukulo smo jednake što ti to od vatavera, ali vodimo i dalje. I to mnogo velikom razlikom. I ajmo ovako. Ništa nisi bacio zbog zekona, a bih ne može sad nešto skine. Naročito ovako sve crkli. Aj, sviđa mi ovako, ništa neće da ubije, niko neće da ubije. Strela svojim magazem na kontam. Ne kont, ne, ne treba, ne treba, ne treba, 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 ne, ne treba, ne treba, ništa na ispizera. Gotovo strelom. Ajmo to, čekam njegov već na armije. Ili više. Ok, not bad. This no bad. Ok, ovo sam previše puta rekao, 3 crown S. Tako da, onako, igram bez veze, samo da bi snimio. Tako da, jel dugo nisam snimao, imam raspuće, onako 3. Ali, recite u komentarima što želite da snimam. Nemam pojma što znači legendarnu, tako da... Koliko ja ovo nisam radio zapravo. Poza... YouTube. Kad je bio propao, ušao sam novi Rockfam, nije onaj pravi. Zato što, jel, ne bih ja onda bio sedmi ili ne mogu ni da uđem da rođeš. 3000 trofeja. Tvoj mi je 60 trofeja. Još 40 trofeja. Mogu da uđem u pravi Rock Fam. I kikat ćemo 100%. Neki bi skupljali za ovaj John Chest. Bio bi presuper. Da dobijem legenda bi tu John Chest. Da budimo realni. Da nema šanse. Iz ovih časa dobijem. Čak mi iz ovih, zato što je ovo toliko strane zapravo. Samo 400 golda, 104. Kazuju da je Giant Chest najbolji s rerovima. Samo najbolji je Super Magical Chest. To je s njih najbolji. I s time kad budeš level 8, ovaj chest možeš. Ne znam. Ljudi, pa, to je bilo to. Vidimo se u sljedećem videu koji će vjerovatno biti sketch. Pozdrav!